Gospodine Popoviću, evo završena je poslednja radna sednica u ovoj godini. Vaš komentar na tok sednice, pa možemo reći posle usvajanja plana i programa javnih preduzeća jako brzo do samo kraja. Pa mislim da su zadnje dve ili tri sednice bile sasvim u redu i brzo su završavale. U stvari, kad se napravi neka vrsta pripreme, onda i realizacija ide to po nekom planu, tako da je to i ovaj put. Možda sam očekivao malo više neke rasprave ili obraćanja pojedinih odbornika, više radi čestitanja građanima, novu godinu, božićne praznike, ali međutim i to je malo izostalo. Ja ću ovom prilikom samo da čestitam ponovo svim našim građanima predstojeće praznike, novogodišnje, božićne i svi oni praznici koji dolaze u toku naredne godine. Što se tiče same sednice Skupštine, ona je završena vrlo uspešno i mogu da kažem cela 2017. odnosno 2016. godina je bila sadržajna kao Skupština i skupštinske sednice. Bilo je tu svega, da kažem, pomalo i nekih tonova jačih i mirnijih, tako da sad možda zaključimo da je na kraju sve bilo u redu i da sam ja kao predsednik Skupštine grada zadovoljan s onim što smo radili do sada. Još jedan puta srećno svima.